Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam ćuftice sa prepelićim jajima. Za ove sjajne ćuftice nam je potrebno oko 500 g mlevenog mešanog mesa. U to meso ćemo dodati jedan sitno seckani crni luk, dve kašike prezli, jedno celo jaje, 50 ml vode, kašičicu suvog začina i malo soli i bibera. I sad ćemo lepo sve to da izmešamo. Kada ste smesu lepo umešali, imamo ovde prepeliće jaja koja sam skuvala. Prvo pravite male pljeskavice. Gledajte da napravite pljeskavicu od prilike da možete da uvijete jaje. Jaje prvo uvaljate u brašno, stavite u pljeskavicu i napravite jednu malu ćufticu. Pravite tako redom dok ne potrošite jaja i meso. Kada ste napravili ćuftice, uvaljate ih zatim jaja i u prezle. Ćuftice sada spuštamo u vrelo ulje. Samo gledajte da bude neka srednja temperatura da vam ne bi ćuftice zagorele. Mnogo velike, može dosta ćuftica da stane. I sad ćemo da ih izvadimo. Ove ćufte možete da servirate uz neki prilog, uz povrće, uz pire krompir recimo, a naravno možete i da napravite neki sos kao za klasične ćufte.